Dragi moji, dobrodošli na kanal, ja sam Ana, a ovo je naravno video o anđelima. Sa anđelima i o anđelima uvek pričamo. Ako izbegavamo da pričamo, oni nas nekako pronađu, ili ako mislimo da ćemo ih uznemiriti, uvek nam pošalju neku poruku da su oni uvek za nas. Ne možemo da ih uznemirimo, ne možemo da ih negde pomerimo sa našeg puta, sa svog puta dobrote i sa našeg puta, naročito ako tražimo njihovu asistenciju, ako tražimo njihovu pomoć. Ovo je video koji priča priču od 10. do 20. februara i posle prognoza od 21. do 8. Eto, tako sam namestila da imamo priču i za februar mesec. Malo kraći video će možda biti za tu drugu prognozu, a ja sada ovog trenutka mešam karte i vi asistirate meni i vi tražite pomoć anđela, poruke anđela za svaki dan. Ne znam kako ću nastaviti video, vidjet ću kako god. Anđeli nam govore i ono što ne pitamo, a naročito ako se brinemo u nekim situacijama. Zamolite anđele za pomoć. Anđeli su tu da nam pomognu, da pripomognu, da pokažu kroz neki znak, kroz neki njihov signal, a nama je da prepoznamo taj signal. Da li su to novčići, da li su to perce, da li su to sinhroni brojevi, šta god da je, anđeli su tu da nam pomognu. Poruke za 10., 11., 12., 13., 14., 15., 16., 17., 18., 19. i 20. Svaki dan druga energija i naravno još jedan špil karata. Anđeli pričaju sa nama. Naravno, ne zaboravite da se pretplatite na kanale vi koji niste i da me zapratite na svim mojim društvenim mrežama Ana Secret 26 i da pišete ako želite neki video o anđelima ili neku priču sa anđelima. Možete pisati u DM na Instagram Ana Secret 26. Sve što vas zanima u opisu videa. Evo da krenem. Quiet time. Prva karta, upravo tog 10. februara je mirna vremena. Ko bi rekao da su mirna vremena, ali kažu da su poruke tipa ćuti, prećuti, malo neku situaciju odloži, nemoj da brzaš, nemoj da ishitriš, nemoj da zaključuješ prerano. Doslovno je ovo poruka karta quiet time, mirna vremena. Uzmi malo vremena da budeš sam, da se odmoriš, da meditiraš i da sakupiš sve ono što si možda ko zna od kada nakupio kao utiske, kao mišljenje, kao tuđe savete, tuđe mišljenja. Šta ona osoba preko puta vas misli. To je negde sve u nekim zapisima, ali svakako treba vremena da sve to lepo ažurirate, da primite, da budete u onom receptivnom modu, da ažurirate i da donosite vremenom mišljenje, donosite i da te poruke koje ste imali nekako iskanališete. A zašto je to mirno vreme? A ko bi rekao, sad razmišljam negde glasno, uopšte nije mirno vreme. Uopšte februar nije miran mesec i ne može da bude miran mesec jer februar je negde situacija priprema pred boru, ali o tome ću pričati naravno u martu mesecu. Kad kažem boru događaja, boru i nekih dešavanja, kao da smo kroz to meditiranje
odmor, ne znam, rešavanje nekih situacija koje su iz prošlosti. Doslovno mirno vreme kaže za to ti je potrebna hladna glava i zdrav razum. Međutim, quiet time je ne miruj, istražuj, odsluškuj, meditiraj. Možda će ti u meditaciji doći vrlo bitna i interesantna vest. Da, otvorila sam još jednu kartu koja mi kaže ne zavaravaj se. Moraš raščistiti sa nekim iluzijama. Neke iluzije moraš otkloniti, neke nade koje si gajio ili gajila u cilju da bi... Zašto nade? Nada je nešto što umire poslednje, ali nada je da pozitivno rešite neke situacije. To ne znači da smo mi sada, da je to neka iluzija, da je to neka, ne znam, neka utopija, da smo mi te sada nade odjednom raspršili i kada smo izanalizirali, jer ova je karta analize. Analiza u februaru mesecu. Februar mesec je ta dvojka i čekanje. Treba raspršiti neke iluzije i odganati ih, skloniti ih. I kaže, doslovno karta, prema psalmu 25:4, pokaži mi put, Gospode, i ukaži mi na put kojim ću se voditi, koji je pravi za mene. Point out the road for me to follow. Da, ukaži mi na put kojim ću ići. U suštini, ovo mirno vreme i ova karta ovdje ukazuje negde da vam upravo ta mir, meditacija i te iluzije koje ste imali mogu naglo da nestanu. Mogu da se sklone, walk away, da odšetaju kao iluzije iz vašeg života, ali to je sve u cilju otvaranja ka istini. Neke iluzije moraju da se rasprše da bi se istina saznala. Dvojka je, kažu, i vreme da se odmorite, da rezimirate i da umirite vaša čula i da koristite malo i onaj osjećaj u stomaku šta treba učiniti i zbog čega. Da vidimo 11. Neumiruća ljubav. Ljubav ne može da umre. Pa dobro, rekli smo da se te iluzije koje ste imali jednostavno gube vremenom, da vreme pokazuje u stvari šta je iluzija, šta je istina, da će vam biti potrebno vreme da se saberete i da ovdje se možete i pomoliti i zamoliti anđele da vam pomognu baš ako ste na nekoj raskrsnici, a mnogi će u februaru biti i tekako na raskrsnici, na raskrsnici događaja. Da vidimo kartu. Ljubav je jedino sveto mesto, bez obzira na situaciju. Možda će vas upravo neka ljubavna situacija i razmišljanje o vašem partneru uveseliti, umiriti. Možda ćete vi u ovog 11. shvatiti koliko vam je osoba preko puta vas bitna ili koliko ste vi nekome bitni. Može to biti jedna bezazlena situacija, ne mora da bude ne znam kakva situacija da biste vi to saznali, ali svakako je dokaz da ljubav ne može da umre preko noći. Nežnost je put do mira. Da, doslovno nežnost. I uverenje da vi imate na vašem putu sve. Ovo je karta koja vas uverava da ste vi ipak paženi. Ova je karta ljubav koja ne umire doslovno. Koja je bezgranična, bez obzira na kakva je situacija kod vas. I vi ste paženi, vi ste maženi, vi ste negde, da znate, zapaženi, primećeni. Ovo se odnosi naročito na psalm 23, odnosno na
situaciju kada vam je potrebna zaštita. Sad, pošto znam psalme naravno, ali neću ih tumačiti ovako posebno, tumačim ih samo u skladu sa kartama i čitam. Kaže vam Gospod da ste vi u stadu i da ste vi zaštićeni i da imate sve što vam je potrebno, da ćete imati sve što vam je potrebno. Verujte u pozitivan ishod i ovo malo mira i malo izolacije, malo nekog meditativnog stanja nije na odmet da uvidite ko vas voli, ko je sa vama, ko je pored vas, da znate, uvek vas vole oni koji treba da vas vole, oni koji nisu sa vama i nisu vaši prijatelji i nisu vama bliski. Anđeli će vam pokazati put i ovdje je krucijalna karta nežnosti. Budite 11. iako je 11. malo nezgodan datum, nežni prema drugima i da znate, velika sreća može da vas očekuje i da učinite uslugu nekome kome usluga treba. 12. Da, i upravo i ova karta govori u skladu sa kartom koja kaže imaš sve što ti treba, there is no need to hurry. Nema potrebe da žurite i da neku situaciju požurite. Sve se dešava u tačno određeno vreme. Da, često smo zabrinuti, možda tog 12. često ste negde u nekim nedoumicama. Razmišljate da li da se angažujete oko neke situacije, da li trčite u pomoć, da li da pogurate neku situaciju doslovno, da li da asistirate nekome, da li su to vaša deca, vaši bližnji, vi na kraju krajeva. Ne znate na koju ćete pre stranu upravo tog 12. februara. A karta kaže najjednostavniji način da nešto uradiš je da ne uradiš ništa. A zašto? Zato što nema potrebe da se nešto požuruje što je na tvom putu, što će sigurno tebe snaći i stvari će se desiti. Nema potrebe da vi koji nešto očekujete, čekate, iziskujete neke odgovore, da gurete i pogurujete situaciju, da forsirate situaciju, da gurate neku, ne samo da gurate tu situaciju, nego da forsirate možda neke ljude, možda forsirate i sebe. Ova stvar se i tiče vas, kad bolje razmislim. Zašto bi forsirali negde sebe? Zašto bi sebe davali? Kad bolje razmislim, karta sve dolazi lagano, sve dolazi onako u skladu. Može ovo da bude i karta žetve. Ovdje je jedna prelepa žena koja je prepacila kosu sa jedne strane. Ovdje je i piramida, kad bolje razmislim. I da, ovo je karta mira, odnosno karta koja ukazuje na mir, kad bolje razmislim. Golubica je karta mira. Ova karta je karta koja ukazuje potreban ti mir. Nemoj da forsiraš situaciju bez obzira kakva situacija jeste. Vidite, ova karta ukazuje da je ljubav nešto što je bezgranično, što je bezvremenski i da nema potrebe da forsiraš bilo šta u svom životu, da će to doći tada kada je tajming za to. Kako god da se vama situacija čini. To mi potvrđuje 10, 11, 12, 13. Karta vodilja ovog špila. 13. Visoka pravosveštenica. Ili je prva. Ja često ovu ženu vidim kao prvu, koja ćuti, ne govori, smirena je, ali sa svojim izrazom lica pokazuje kako je njeno stanje. Sada ne mora nekada govor da bude kako se vi osjećate ili kako se osjeća preko puta osoba. Nekada i izraz lica govori 1001 reč. You have divine knowledge that. Da, vi imate božansko znanje da možete pomoći drugima u vašem spiritualnom učenju. Šta god da je vaše učenje, ne mora da bude duhovno učenje, ne mora da bude uopšte učenje na koje vi
možda mislite ovog trenutka, ali da znate da vi imate posebna znanja koja su se akumulirala ovde u ova tiha vremena, pa u skladu sa situacijom, možda ste bili malo u nekoj tenziji i strahu kojim putem da krenete, da li da se priklonite jednoj strani, da li da se priklonite drugoj strani, šta god je vaša situacija, da li je u pitanju vaš posao, da li je u pitanju vaša ljubav, da li je u pitanju prijateljstvo, vi kao da ste na nekoj raskrsnici odmah ovog februara meseca i razmišljate da li uzeti novi put, da li krenuti u novom pravcu, da li ići utabanim stazama. Sad, šta je sigurnije pitanje? Sigurno je ono što nosite u sebi, sigurno je vaše znanje, sigurno je vaša sposobnost. Ova karta nekako upozorava sve vas koji se razmišljate šta je dobro za vas, da je dobro nešto što je iz prošlosti, nešto što ste sakupljali, nešto što je iskustveno, nešto što nije nabubano, naučeno, jer svi možemo copy-paste raditi stvari što god da je. Da li je ljubav, da li je porodica, da li je život. Ova visoka, velika, najjača, najbitnija, najznačajnija karta i velika poruka je karta koja kaže ti već imaš znanje u kojoj god da si situaciji, šta god da je predmet tvoje brige i tvog nekog, ne znam, neke nedoumice, ti već imaš znanje kojem raspolažeš. I nemoj se negdje gurati možda u prve redove, ne moraš forsirati neko događaj, događaj se ređaju sami po sebi i ne možeš ih prekinuti, jednostavno je to tako. Druga karta, 14. je zlatna mogućnost. Doslovno je karta zlatnih mogućnosti, prilika i šansi. Važna vrata se otvaraju za tebe ovog trenutka, prođi kroz njih. Vidite, kada postanete svesni vašeg znanja, vaše moći, vaših mogućnosti, nisu to samo duhovne, nisu to samo možda magijske, nisu to poslovne, emotivne. Tada se i ređaju prilike onako same po sebi i pokazuju koliko ste možda vredno i strpljivo čekali neku situaciju, a vrata se otvaraju sama po sebi. Veoma važna vrata. Sad kad bolje pogledam, vidite, upozorenje da primate situaciju sa nekom zadrškom, sa jednom distancom. Upozorenje da niste sami, da jedino ono što verujete i čemu se molite je ljubav i da je sve što je vezano za ljubav dobije odgovor, dobija neki obris, dobija, u stvari materializuje se. Nemoj da požuruješ situaciju. Ne zaboravljam ove karte gore koje govore o smirenju, o sumnji, o nespokoju, o nervozi, o tenziji koju vam može nametati neko drugi. Međutim, zlatne prilike. Ali zlatne prilike karte poput karte sreće u mojim ciganskim kartama ili poput karte lude u tarotu, to je prilika. To je šansa koja se jednom napravi, jednom otvori i to je tako. Šta posle toga ide? 15. 15. je doslovno karta mira. Karta nema potrebe da se brineš. Obično se mi brinemo kada prolazimo kroz neka vrata. Obično se mi brinemo kada prolazimo kroz skener, kada smo nekako praćeni, ispraćeni, posmatrani, kada se nešto očekuje od nas. Jer ova zlatna prilika, zlatna mogućnost je uvijek neko očekivanje, neko iščekivanje i neka akcija koja podrazumeva da se mi uključimo. I gle čuda, quiet time je iznad, a ova karta je karta mira. Ova karta sugeriše da vi umirite vaša čula, da ne govorite don't speak, ne govorite ništa, da ostavite da nešto odleži. A ova karta kaže u miru ćete naći odgovor. Ovo je brižna žena koja nosi neke zalihe sa sobom, hranu i brine se o detetu. I naravno iza nje su prijatelji.
Ona je malo i zabrinuta, malo je puna iščekivanja. Možda razmišlja šta će biti sutra, da li će moći da nastavi tim tempom kojim je vozila, da li će moći da ima ista očekivanja, šta je ispred nje, da ovdje su i zalihe, ona je obezbeđena, ove karte, obezbeđenje ove karte, nema potrebe da se brineš, ova karta ovdje naravno da odgovara karti mira, nema potrebe da se brineš, sve zalihe su ti na raspolaganju, a samo budi miran. Peace je karta ne samo iščekivanja, nego da je tebi sve potamano. Izbalansiraj. Mir je nekada doslovno balans. Nekada je i mir balans. Nije samo mir doslovno pusti i prepusti i pusti da se situacije oko tebe dešava. Ovo je karta balansiranja. Balansiranja i žongliranja. I naravno čarovnica je tu. Kada mi to malo izžongliramo, izbalansiramo situaciju, kada pronađemo naš mir, kada umirimo možda neke naše potrebe i podmirimo neke naše potrebe i umirimo brigu drugih za nas, mi smo tada magična osoba koja može da manifestuje svaku nameru u realnost. Može da manifestuje sve što poželi. Ajmo da vidimo šta mi jedna od ovih karata kaže. Saosećajnost. Da, budite dobri jedni prema drugima. Oprostite. I kada vam je oprošteno, nekako se sve dešava mnogo lakše i sada je ovo karta koja govori o negdje i određenim tmurnim vremenima koje su možda iza nas ili nas možda plaše. Zašto? Ova čarovnica je ovdje neko ko doslovno transformiše energiju. Plaše nas možda sa nekim informacijama, dezinformacijama, doslovno sa informacijama. Informacije mogu da budu nekada poprilično konfuzne i da u toj konfuziji se zabrinete za vaš mir i vaš mir se poremeti. Međutim, umirili ste se, spoznali ste vašu ulogu, ne možete gurati situaciju i forsirati, transformišete energiju. Ova čarobnica, čarobnjak, kogod da je, neko ko transformiše energiju onako kako je dobije, ali ne samo što je transformiše, ona je upravo tako dobijenu novu energiju usmerava na najbolji mogući način. Doslovno je ovo karta manifestacije. Možda tog 16. A 16. je opet čudan datum, magični datum. Transformišete neku energiju, transformišete i saznate neke istine, saznate ko je odan, ko nije odan, šta treba da se manifestuje, koliko trebate biti u razumevanju tuđih potreba, koliko trebate izbalansirati, koliko trebate dati, koliko trebate uzeti, podvući neko stanje i krenuti dalje. Ova čarobnica putuje dalje i putuje noću. Noć je idealno vreme da se nekako odvojimo sa strane. Možda nam se u nekoj noći, eto tog 16. februara, javi neka informacija. Namjerno kažem kao informacija, a mislim u stvari na misao. Možda dobijemo znak, možda nam se javi iznenadna potreba da pozovemo nekoga, da nam se možda osobe iz prošlosti jave ili ih sanjamo. Možda je san za početak dovoljna poruka anđela da neke osobe u našem životu treba da se pojave i možda je san naznaka budućih događaja. Ova čarobnica mi je vezana uvijek nekako za noć i ona odlično transformiše tu energiju. Kada je prvo bila mirna, prvo mora biti mirna,
prvo neka burna vremena treba da prođu. Iako ste u sredu nekih burnih vremena, da znate, noć je zagarantovana u smislu mira. Pa ako nemate mira u toku dana, budite u miru na noći, tada ćete moći da vidite neke znake koje vam anđeli pošalju, a da toga niste svesni. Atena, odnosno Atina, 17. Unutrašnja mudrost. Da. Rat, mir, borba, sve to nekako čini život. Kad kažem rat, unutrašnji ratovi, bitke koje vodimo pre svega unutar sebe, ako se pitamo šta da uradimo u našem životu, ako nismo sigurni, ako nam treba neka pomoć, unutrašnja mudrost je dobro došla. I nije slučajno ta mudrost baš prikazana ovom sovom i opet je tu noć. Opet je tog 17. noć. You know what to do? Da, ti znaš šta treba da uradiš. Kao čarobnica, kao čarobnjak si dobio već odgovor. Već si na putu da to uradiš. Već si manifestovao mnogo toga. Ali u daljim manifestacijama nema potrebe, u skladu sa kartom iznad, da žuriš, da tražiš potvrde, da se dokazuješ. Nekada dobijete informaciju kroz san, dobijete informaciju kroz druge osobe. Obično sova predstavlja savjetnike, ljude koji nas savjetuju, koji paze, koji budno motre naš korak, koji nas posmatraju. Veruj tvom unutrašnjoj osjećaju, to sam ja rekla, a inače piše unutrašnjoj mudrosti, i preuzmi sve neophodne akcije bez odlaganja. Da, nema odlaganja, ali to ne znači da ćete vi žuriti. Sova je uvek negdje tu da vas upozori da je mudrost za svaku situaciju neophodna, da je vaganje neophodno, da je mir neophodno, da je ne forsirati događaj i čekati događaj pod broj 1, da je oprostiti mnogo bitno, da i u trenucima kada mislite da ste potpuno sami, niste sami. Upravo je ova sova tu kao neki znak koji vam se javlja da vas možda neko posmatra, da vas nadgleda. I da, karta priča o određenim akcijama koje vi trebate preduzeti. Možda su one već preduzete, možda su one već u toku, možda se i one sprovode, ali vi trebate biti u miru. Spoznajte vašu mudrost i verujte vašim osjećanjima. I kaže, nema odlaganja. Nema odlaganja, to ne znači da ima žurbe, ali neke stvari će se dešavati doslovno bez odlaganja. 17. Evo da vidim što mi je još karta. 17. kaže svi koji veruju i koji vole decu, doslovno karta kaže, carstvo nebesko pripada onima koji vole decu. Sada što iza toga stoji? Pa upravo karta mudrosti. Dete je naivno, ali dete reaguje instinktivno. Dete reaguje po osjećaju. To vremenom gubimo. Ovo je karta buđenja, avantura u vašem životu. Buđenje i prepoznavanje šta je možda smisao u vašem životu. Ovo je karta doslovno i prosvetljenje kad bolje pogledam, ali da znate, nekada treba posmatrati decu. Kako oni reaguju. Kako ta deca reaguju na određene situacije ili na određene ljude. Možda ćete vi mnogo toga naučiti kroz decu, kroz njihovu naivnost, nevinost, igru. Da, doslovno igru. Jer karta kaže, carstvo Božije pripada onima koje vole decu. Razmislite o ovom značenju karte. Šta sve može biti dete?
Ovo je karta pobuditi i karta avanture. Možda se otvara neka nova priča za vas. Hajmo da vidimo. A to ćemo znati naravno 18. kada izađemo napolje. Go outside. Da. A sa ponašanja drugih i situacija u kojoj nas drugi uvode. Ovdje se pominju deca, ali ne moraju biti deca. To mogu biti ljudi na koje vi mislite, pazite, o kojima mislite i o kojima pazite, zbog kojih brinete. Mogu biti vaša deca, mogu biti nečije deca, mogu biti, ako imate nešto svoje ljude koji rade za vas, pa ljudi koji rade za vas, doslovno su vam ti ljudi deca. Odnosno, ti ljudi su vam i opterećenje i briga, a deca su nekada i opterećenja i briga. I kaže se, toliko dugo si unutra. Pa dobro da kažemo da ste vi jedno vreme bili unutra, da ste bili posvećeni sebi, da ste posmatrali svoj unutrašnji svet. Bila vam je potrebna i mudrost, i sazrevanje, i razumevanje. Bilo vam je potrebno da raščistite vaše misli, da kanališete vašu energiju, da transformišete ono što je negativno u pozitivno. Naravno, uz pomoć anđela i uz pomoć njihovih znakova. Ali je vreme sada da izađete napolje. 17. je uvek nekako, 18. Uvek je 18. Akcija, uvek je 18. izaći napolje. Treba se malo prošetati, treba provetriti prostoriju, treba svežeg zraka, doslovno svežeg vazduha. Go outside, get some fresh air. Doslovno izađi napolje i uzmi. Pa znate, ja sad kad bolje posmatram, to je i kao kada vam se dešava nešto stresno u životu i da vam je potrebno malo svežeg vazduha i da izađete napolje, da uhvatite onaj udah, ali svežeg vazduha, da raščistite misli. Možda od mozganja, od previše razmišljanja, uđete u neku konfuziju, razmišljate šta bi bilo, kad bi bilo. To je nekada opšta konfuzija. Kada razmišljate o možda nekim informacijama koje nisu bitne, možda vas zagušuju, možda smetaju da dođete do pravog zaključka. A 18. je, kažu, dan slobode. Što mi karta kaže? Da sjaj tvoje unutrašnja, osvetli tvoju unutrašnju tvoje unutrašnje svetlo, u stvari pokaži koliko si svetla, pokaži koliko sijaš, pokaži koliko si otvorena. Kaže, grad nema potrebu za suncem i mesecom. Slava. Da, doslovno grad, ali ovdje se ne odnosi na grad. Nekada nemamo potrebe za suncem i mesecom, muškim i ženskim principom. Kad to kažem, mislim da nekada nema potrebe za borbom, nema potrebe za strahom, nema potrebe za nekom tenzijom. Sunce i mesec, preživljavanje i poriv da se borimo. A mesec je i saosećanje, mesec i strah, mesec i ona iluzija koju sam negde pročitala usput. Ali da znate da vi možete svetliti i sami za sebe i da vi možete biti i sunce i svetlo upravo onog trenutka kada izađete napolje. A gdje god da jeste. Doslovno je karta, pa osvetli. Ti budi to svetlo. Ti pokaži koliko možeš da svetliš u tami. Naročito ako neko sumnje u vas. Da vidimo dalje. 19. Zalihe i da li ćemo imati dovoljno, ali iznad su dobre prilike, pa imat ćemo kroz naše dobre prilike i vi ste obezbeđeni ovog trenutka, sada i za sva buduća sutra. Da znate, bez obzira koliko nam neko smanjuje to svetlo, da li je to sunce, da li je to mesec, mi sijamo iznutra. I da znate da nema potrebe da se brinete
i da razmjena informacija može biti produktivna samo kada se oslonite na ono vaše znanje i na onaj vaš potencijal koji sam negde pomenula u ovom prvom redu od 10. do 14. Možda tog 14. sam rekla zlatna prilika, zlatna vrata se otvaraju ovog trenutka sada i baš iza tih zlatnih vrata može da stoji neka zlatna prilika, šansa da je skrabite, da iskoristite i da ne razmišljate koliko ste vi u suštini bezbedni i sigurni. Sigurno ste bezbedni. A zašto? Zato što vam ovo svetlo, ovo sunce i mesec koje vi posjedujete, koje vi imate, koji vi dajete. Možda ste vi i sunce i mesec nekome. Sunce, volja za životom, mesec, nada, optimizam, vera, utočište, pribežište, sklonište, šta god daje. I jedna divna karta za jednu kratku februarsku prognozu 20. Bright future, svetla budućnost. Upravo se sve svodi na svetlost, na razmjenu energije. Prestani da brineš. Sve se dešava u skladu. Biće ti potrebna i mudrost i prilagođavanje. Biće ti potrebno vreme da neke informacije nekako legnu, smire se, da se kanališu, da se procesuiraju, da svašta nešto će biti potrebno. Ali poenta je da je budućnost svetla. U kakvo god vreme ili nevreme da vas zatekne ova karta, da znate da sunce uvek sija. A da vi možete da budete upravo ovo sunce, ukazuje mi ova žena, jer ova je karta primanja i davanja. I obrnuto. Sve će biti u redu. Upravo zaključno sa ovim 20. I nema potrebe da vas neko nervira, da vam unosi neke nervoze i tenzije. Smirno. Dubok udah i izdah. Izađite napolje i provedite jedno vreme na svežem vazduhu. To je poruka ovog čitanja od 10. do 20. februara, sljedeća prognoza od 21. do 28.